Moramo da pričamo sa Nikolom. Liči mi na klasičnu operaciju. I meni. Dugovala je neke pare. Da li su sam Filipa Tatića vidjela još nekog? Samo tebe. Neko je uverio i ti znaš ko. Njene muke su gotove, tvoje tek počinju. Mora je da Tijan ili neko drugi direktno svedoči protiv njega. Gubi praksu, gubi status. To nije zezanje za takvog tipa. Ne znam ko je ubio Svetlanu. Nije važno što je bilo, nego šta će da bude i šta ćeš ti da uradiš od svog života. Šta ćeš da uradiš? Daj mi Filipa. Reći ga.